Ovaj nije dobar. Haj! Ime što je odvratno izgleda. Bog, dobrodošli u video isprobavanja sušija po prvi put u životu. Našla sam u kući šta piće koji su tetak donija iz Japana kad je davno bija. A danas sam u Špara naletija na suši koji vridi još ravnih par sati, navodno. Probat ćemo ga, on je od tune i upravo mi se cili rasuja. Imamo unutra soja sos. Miriše mi okej, stvarno mi dobro miriše, samo me malo straj, vjerojatno kako je predrasuda. Kad sam pitao sestru i mater jer ga vole ili ne, ne vole, jer bi ja njega trebao moći tu soja sus. 4, neće se previše misliti, sad. Kada ja onem wasabi jer ako ima koja bakterija, najjebasan. Ajde pa ne može mi ništa biti, 3, 4, sad. Ovo je lipo. Ima puno riže. Brate, ovo je lipo. Gdje je bilo uvatiti ovo kao triba. Definitivno me bilo samo straj probat. Jako je dobro. Okus, ova alga mi je okusa ko žvaka. Odnosno, čekaj. Zbunjen sad jer mi je dobro. Da ja to natopim u svoj sos. Ja ne znam opisao okus. Na kraju mi se ovaj sos ne sviđa i nije mi lip. Sam suši ko suši mi je lip. Ovo se bojim probat. Ne, ovo je bit će neki njihov ljuti kupus. Odvratno, ovo je ljuto, kiselo i ružno. Evo vidiš ti, počela sam rutavat. Ljudi dragi, jeste ba je. Ostalo mi je za probati još jednu vrstu. Koja ovako izgleda. Iskreno nemam pojma što je ovo bilo, nadam se da nije mast. Čava ga odnija. 4. Ovaj prvi je bolji. Ovaj nije dobar. Zaključak od ova dva, ovaj mi je jako puno lipši, a ovaj mi je smeće i ružan mi je. Znači, vjerojatno obični ovo je tuna, ali ima jako puno riže u njemu, tako da tu ribu niti ne doživite na taj način ko da je sad sirova. Soja sos je ok, ali ništa specijalno, bolje mi je bez njega i ove alge uopće nisu ružne, tako da ako imate priliku probat, ja bi probao. Imate ih uzeti u Špara i mislim da vam je 50 kuna, ja sam platio 53 kuna. Sve o svemu između daj ne probao bi ga vjerojatno opet neki malo profesionalniji. Burek je bolji, vjerujte mi. Ruta je neprestano, od ovoga nije mi jasno zašto. Eto, hvala vam što ste mi pogledali, vidimo se idući tjedan, nadam se da vam se svidjelo ovako neko isprobavanje hrane. Hvala vam, čao.